ovu 13. epizodu Minecraft preživljavanja. Dakle, u prošloj epizodi nabavili smo dosta još metala i te stvari. Uzeli smo, zlatne poluge smo dobili iz diamanta. Dakle, idemo da uredimo onu kuću od dole, treba će mi ovo, čest mi ne treba i ajmo da idemo u dole. Ajmo ovo da sklonim što ovo. Ne veze, to ću sve poslije lepo oko kuće sve da sredim. Ajmo da stavimo ovdje, pa šta smo ponudili, bukvalno ništa. Ovo treba će mi prilike 32 i da napravimo, prvo što ću napraviti jesu vrata. Gledajte, 3 vrata dobio, 3 vrata za jedno. Gledajte, to kad uđete tu pecate ribu. Ovo nisam osvetljio u sljedećoj epizodi. Dakle, da vidimo šta tu još imamo. Vrata me više ne trebaju. Pa, ajmo da napravimo jedan krevet. Ali sam vunuo od gore. Vunuo sam ostavio gore. Pa, idemo da je uzmemo. Sve da prenesemo odavde što mi je skoro pa nebitno. Ajmo to, makaze nekaj. To. Ovo mi nije potrebno, ovo, zemlja, to. Pesak, semenke, a ono što imamo ovdje nešto. To skoro smo sve prenijeli i ajmo dole. Ajmo ovo da zatvorimo, ravna tabla i u stvari prvo ovo sve razložimo u košče. To nam je trenutno nepotrebno. Dakle, to je to. Ajmo ovdje. Ne znam da li mogu sa ovom, u stvari nije tako. Ovako je. Da. Ajmo dođevamo. I krevet kao krevet. Razmišljao sam se da vam bude ovdje. A ovo ću sve da pomerim. Dakle, treba će mi ovo. Ajmo ovu ravnu tablu da pomerimo. Ovo neka nam bude ovdje. Ravna tabla ovdje. Što je tu ravna tabla? Što ćeš tu? Napolje je mrak, ajmo mi da spavamo. Ajde spavaj. Znam ovaj zvuk, taj zvuk znam koji. Tebe, pa ti na primjer neka trenutno budeš. Tako tu. Onda treba će nam, ajmo isto ovo da pomerimo. Vidi stvari. Čest neka nam bude ovdje i ovdje. To je to. Samo uzmem ove glupove stvari. To je sve ću da odložim. Pa ću onda uzeti nešto najbitnije što mi treba potrebno.
Imam 64, super. Da napravim ovo. Jednu pećnicu. I ti će isto biti. Šta vidi ja? To nešta. Da bude, šalim se. Dakle, šta možemo još ovdje uraditi? Pa ne znam. Naprimjer, znam šta možemo uraditi. Ovo sam uradila. To sam tu žela da možem prelaziti i samo da vidim da li ja imam već neka drvca. Imam. Imam izgledski stop. Ajmo mi da napravimo jedan chest. Daj da uzmemo dva. I da napravimo još jednu pećnicu. Ili te šporet koje kako volim. I pa recimo ti ćeš biti otprilike. Onda pećnica gdje upada. Gdje upada. Pećnica neka bude ovdje. A kovčeg bit će tu, vidite, ovako kovčeg na vodi. To bi se rekao. Sada se više nije na vodi. Vidite kako to lepo tu izgleda. I ovo odložimo. Tako, vidite li kako to izgleda. Malo prazno, ali popunit ćemo. I idemo da uzmemo obsidijan. Odakle obsidijan? Pa lepo ja sam kopao tude kao onaj bazen bio gore. I dole je bila lava i voda je pala na lavu i onda se stvorio obsidijan. Ali pošto se obsidijan kopa jedno 3 dana, treba će mi dijamantski kran. Ajmo, idemo, vidite, tu je naš kao bazenčić. Mi se tako tu popnemo. Čekaj da vidimo kako smo. Gdje se javlja? Pozdrav! Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Vidite kako je tu lepo izgledam. Vidite. Idemo ovako. I gdje sam se sad zaglavio? Čekaj. Umreću. Ali neću. Čekaj, haha, dobro. Našao sam se. Ajmo ovaj prokleti obsidijan da kopamo za nevjerovatnu tablu za čaranje. Vidi pre obsidijan. Ne znam koliko mi je potrebno obsidijan. Mislim da su nam potrebno 4 ili 2. Mislim da su 2. Nema veze, mi ćemo pokupiti obsidijana koliko želimo. Vidi dole obsidijan, ali dole 100% je lava. Jao. Nema veze. Šta je s ovim? Nemamo hrane, pa zato toliko sporo kopa. Jer se meni to samo čini. Vidite ljudi, mi smo gladni, ali imamo tamo neke hrane, pa ćemo uzeti. Ko je problem s ovim? Nema veze. Ajmo, brže. Imamo 5 obsidijana za sad. Vidi šta je došlo, ne znam. Ajmo da uzmemo i ovaj sedmi.
Mislim da će biti dovoljno. Šta je bro? -1. Ako je tu lava, ja sam nadrljao. Da. U stvari, ajmo dosta na 8. Ponovo ćemo dolaziti, imamo nešto ovdje, prazan čest. Umruću, što bi se rekao. I potrebna nam je jedna knjiga dijamanata, ja imam dijamanata, ali jedna knjiga, vidiš što su drvca poređena. Jedna knjiga nam je potrebna. Gdje ćemo to naći, pa ne znam ja. Ali naći ćemo. Gdje će? Ajmo da odložimo ovo. Ajmo u stvari da sve prenesemo odgovore. Nekako mi se više sviđa ona kućica od ove. Šalim se. Mi ćemo tu prenesti ovo što najviše treba, ko je prolaz ovim makaze, štapići, ovako, i ovdje šta tu ima ništa, ovo je ništa, ovo šporet nema ništa, u ovaj imamo još rude, i tako, i ajmo mi idemo u ovo, pošto mi je tamo mnogo bliži rudik, ali tu uglavnom mnogo blizu. Ajmo da zatvorimo ovo i ovo da uložimo, ali neće nam to, imamo sve red, ja nisam vidio. Tako, ljudi, to je bilo to za ovaj epizod, vidimo se, ćao!